Jutros je počela revakcinacija građana Novog Pazara. Kako teče taj proces? Da li ima dovoljno vakcina za drugu dozu? Razgovarat ćemo sa direktorom Zavoda za javno zdravlje Fadilom Spahićem, a i o tome kakva je epidemiološka situacija u Novom gradu i da li će biti popuštanje mera. Mi smo zapravo sa revakcinacijom počeli još pre jedno 20 dana kada smo revakcinisali 75 korisnika gerontološkog centra. Zatim smo revakcinisali negde oko 300 zdravstvenih radnika. Imamo dosta iskustva. Pozivanje ide u redu. U ovom sada delu, treba da kažem delu, odnosno na vremenskom periodu od 14 dana, treba da revakcinišemo 2012 osoba i nadam se da će to proteći bez ikakvih problema. Svi oni koji nisu u mogućnosti da dođu da ili su fizički sprečeni ili pak imaju nekih kontraindikacija neko od akutnih oboljenja, njihova doza će ih čekati jer ćemo mi te doze vakcina sačuvati. Pa kada budu u mogućnosti, mi ćemo izvršiti i njihovu aplikaciju i te druge doze. Direktor Spahić je rekao da se u prostorijama Doma zdravlja vrši vakcinacija vakcinom Sputnik V i to uglavnom medicinskih radnika. Mi u isto vreme radimo i vakcinaciju sa Sputnik V vakcinom u prostorijama Doma zdravlja, uglavnom zdravstvenih radnika. Tu smo dobili 140 doza. Sada trebujemo i Pfizerove vakcine, tako da će nam biti na raspolaganju sve tri vrste vakcina. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru je nesigurna i nestabilna. Građani su se opustili više nego što je to trebalo, kazao je Spahić. To uvek govorim, ima već par meseci da je epidemiološka situacija nestabilna i nesigurna. Kao papagaj to ponavljam, evo ponovit ću i danas da je to nesigurna i nestabilna situacija sa razlogom. Pođite samo gradskim ulicama, pogledajte koliko naših građana nosi maske. Mi moramo da živimo, privreda mora da živi i ja to razumem, ali ne razumem zašto ne poštujemo protivepidemijske mere. Znači, neka rade restorani, neka rade svi ugostiteljski objekti, neka rade i trgovine, ali moramo da poštujemo distancu, moramo da poštujemo nošenje maske i moramo da koristimo dezinfekciona sredstva. Ako se pridržavamo te tri stvari, onda smo naučili da živimo sa virusom. Ako ne, onda se jednostavno vodimo prkos virusu, što je jako opasno i što sami smo videli da ne vodi dobro.